Pomaže Bog, braći i sestre. Dobrodošli u novi video. Danas imamo priču jednog djeke koji ima 84 godine. Djeke Ilije Aleksića, koji je u svojoj mladosti vukao zaprežna kola, odnosno volovska, kako se to već kaže. On ih je vukao 18 km. 18 km peške je vukao ta kola na svojim leđima. I ostanite do kraja videa jer ćemo svratiti do naše junakinje bake Mirjane koja ima 99 godina. Pomaže Bog, djedo! Bog ti pomogao. Kako si mi? Dobro je, došao sam u rodno mjesto gdje sam se rodio. Hvala Bogu. Kako se zove ovo mjesto? Zove se Aleksići, A kako se zove selo? a selo se zove Kulić. Dobro. Reci mi, kad si rođen? Rođen sam 1940. Aha. Rođen sam kad je bilo rato, bilo mi 9 mjeseci. I tad si ostao bez svog oca, je li tako? Jeste, tog su mog oca ubili ovdje kod kuće. Ovdje baš ispred ove kuće, je li tako? Jeste. Ne, bila je još starija kuća. Aha. Ja. Ovo je moj očuv poslije preradio. A znači ti si imao i očuha, je li tako? Jesam i mojih očuka, ali bio mi je mnogo dobar kao otac. Ispričaj mi nešto o njemu. Kako se zvao? Odakle je bio? Zvao se Miladin. Bio je isto komšija ovdje iz Aleksića. I onda kad je moj otac poginuo, on poslije 2 godine pređe majci ovdje u kuću. A imao i dole kuću. Njegovu, svoju kuću imao. I tako je lijepo nas gledao do 14. Od 14. godine umre i on, taj Miladin. I mi ostanemo, ja ostanemo od 13 godina trebao sam da pođem u gimnaziju, nije imao ko uputiti. Da je on bio živ, me uputio u gimnaziju, u Draginjac. I ja bi završio gimnaziju i bio bi neki poslen činovnik. Mogao sam nešto raditi. A koliko si razreda završio ovako? 4 razreda. 4 razreda. Jest. A nisam te pitao za ime, reci mi kako se zoveš? Ilija Aleksić. Ti si dobio ime po tvom džedu, je li tako? Jeste. Po mom džedu sam dobio ime Aleksić. Ispričaj mi nešto o tvom džedu. Pa eto, moj je džed bio mnogo dobar čovjek, mnogo vredan čovjek, mnogo je zemlje imao. Imao je sad da živim dole, imao je 60 hektara. Bio vredan, dobro vredan čovjek. I žena mu bila Jelena. A reci mi, ti si mi pričao da su njega ubili Austrijanci. Pa jeste, njega su ubili Austrijanci, što su ubili, nek što su ga mučili, pa bilo je sigurno neko od naših u njima i rekao da je imao zlato. I onda su oni precizirali njega da kaže gdje je zlato. On nije htio reći i ogulili ga i mučili ga na sve razne načine. Šta su mu sve uradili? Pa eto, uradili su mu, osekli i u veta i gulili, i eto, sve su... Jesu mu i oči iskopali? Jesu i oči iskopali. Čuo sam da su ga i uštrojili. Jesu. Strašno? A? Strašno? Strašno mučenik prošao, a bio mnogo vredan čovjek i dobar. I mnogo bio domaćin veliki čovjek. Imao puno i zemlje i šume. Ja. Eto. A šta ćeš? Šta ćeš? Reci mi, koliko si imao godina kad si se oženio? Pa imao sam godina 17. Prvi put kad sam se oženio. A koliko se puta ženio? 2 puta. Ovo mi je druga žena Mileva. A kako se zvala prva? A prva
Baba mi je se zvala Stanojka, majka. Majka. Ja, Stanojka. A Ilina žena, ne znam, Jela. Ja, ali pitam te kako se zvala tvoja žena? Prva. Prva Spoma. Spomenka, ja. A nisam te pitao kako ti se zvao otac? Otac Svetislav. Ja. I kako je bilo u braku? S kim? Sa Spomom? Pa eto, ja nisam nju baš voleo i tako da sam se bio mlad i navratiše me da je dovedem, ja je nisam voleo i on tako ona napustila mene. Došla majka i odvela je. Je li ona isto bila iz ovog sela ili? Iz ovog, jest. Doli iz Nikolića. Ja. A kako si upoznao posle Milevu? A Milevu sam posle upoznao, išao sam u dvoračkom domu na Vašer i tu sam upoznao sadašnju moju ženu Milevu. Ona je odakle? Ona je iz Jeftića, iz Dvorske. Ja. Ajde, reci mi, ispričaj mi nešto, gdje si radio sve? Pa radio sam prvo na putu. Put, što je Loznica Valjevo. 2 sezone. Treće sezone sam zaposlio se u Viskozu. I radio sam u Viskozi 4 godine. I poslije Viskoze napustim i odem u izolaciju. U izolaciji sam završio sve radni odnos i dobio sam penziju. A kad si radio u izolaciji, išao si tamo negde u Irak, jel tako? Bio sam u Iraku. Ja. U Iraku sam bio godinu dana. Jel se sjećaš koje si godine odslužio vojsku? Pa odslužio sam 60 i prve i druge. Treće je došao. Kako je bilo u vojsci? Bilo je dobro. Bio sam u vojsci običan vojnik. Davali su me, nisam teo da idem da budem desetar. To nisam voleo. Da nikome ja zapovedam. I tako da sam ostao vojnik. Prost. A reci mi za onu priču, ja sam čuo od ljudi kako si dovukao na leđima iz Loznice ona kola šinska. Nije Gumarabu. Ja? Dovukao je iz Loznice. Teli su ovi kočijaši što su bili, teli mi mnogo, neki Miloje Pantić tražio mi 12.000. A 12.000 su onda bile velike pare. Ja onda kam neka, ja ću njih. I ja uzmem za rudu i dovučem kući. A šta si kupio od tih para što ti on tražio? Kako? Uzeo si prase, jel tako? Ja uzeo sam prase. Jest. Stavio prase na kola i dovuko kući? I dovuko kući. Od Loznice dokle? Do Krlagana. Do Krlagana. Koliko ima tu? Ima 18 km. 18 km. Svaka ti čast. Jel ti bilo teško? Nije, kak je bio sam mlad, bio sam kova idu. Nisam se bojao nikoga. Terao sam ispred sebe po 7-8 ljudi bežu. Bio sam opak i dobar, snažan. Šta je za mene bilo? Ništa. Moj otac uprti drljaču u ruke i gonio ljude da pobije. Svetislav. On je kao bio krupna ljudina. Jači bio 2 metra visine. On je hteo da bije i Nemce kad su ovdje došli, jel tako? Pa nisu smeli on njemu ništa, sam su ga ubili iz puške. Ja. A nisu smeli preći njemu. Bio krupan. Koliko je ti kažeš da je bio, imao je 2 metra i 20, jel tako? Jest.
Ljudina? Ljudina bila sila. A čuo sam isto priču da si dovukao banderu A, na leđima. jesam, kad je se rodio Slaviša, Slaviša Aco, onda sam pravio to kršćenje i donao sam banderu, ima 1 kilometar, banderu sam nosio, od 12 metara. Svaka ti čast. Čuo sam da i kad si radio u izolaciji da si uspeo da digneš neko bure koje je teško 200 kila. Je li to istina? Jeste, bilo je istina, nije 200, ali 100 kila, dignem u kazan vruć, smole ispusti. 100 kila. Svaka ti čast. I moj otac, Dragića, Dragutina i Dobrosava i Milovana. 4, moj otac 3 i on 4. braća. To su bili Ilini sinovi. Oni su ili i digli gore ovaj spomenik, je li tako? Jest. Digli, ali mali, vidio se. Video sam. I tu na spomeniku piše šta su mu sve uradili Austrijanci. Ja, Strašno vreme bilo. strašno. Vojsko služio, se oženio, doveo Milevu i dobili ovu Sadena čerku, ovu Milicu. U ovu kuću baš. Ja u ovu kuću, odavde Volika je bila Milica provodala kad smo se oselili dole. I ostala majka moja. Ovde. Ja. Ti si uspeo dole i da sagradiš kuću, imanje, sve. Jesam, kuću sam sagradio, a imao sam placa, nešto dobio, ali pazarim sa neki 1 milion i dam njemu niže do 24 ara za 17. I poslije sam 3 ara dao mom pašenogu, Radenku i svastici Nadi. Jesi imao braće i sestara? Jesam imao braće, imao sam 3 brata. 2 brata i ja 3. I sestara sam imao 3. Gospavu, Spomenku i Milojku. Ja sam ovo održao sve dok sam bio mlađi. Ovdje plac oblazio ovu kuću. Kuća mi je ova 9 sa 6. Ko je ovu kuću sagradio? Ovu kuću sagradio moj očuv Miladin. Kad? Je znaš možda? Pa 52. izgradio je. Ja. Bila je nova kuća, a on 84. nažalost umro. Taj Miladin. Ti si njega mnogo voleo kao svog oca, ali tako? Pa jesam. Oca nisam zapamtio, njega sam zapamtio. On mi je ostavio i kuću i plac i njegovo svoje imanje. Eto, ona šuma Sadena, to je njegova bila. A poslije sam prodao te nekome Nikoli i uzeli smo ovdje u placu, uzeli smo neku njivu. Bašću, ovo iza našeg placa. A ispričaj menu priču kako si jednom zapalio ovo sve ovdje. Cijelo selo. Pa jesam zapalio, ovdje sam nešto naložio i odemo kući. Bili ja i neki komšija Cveti. Odemo kuću i to se raspalila ta šljiva, šuplja. A što si palio šljivu? Pa uvatilo. Zapalio sam ja među. Ja?
i uvatilo šljivu i Žiška padne vamo u njivu i zapali i izgori sve gore do nekoga Miodraga kuće. Ali ugašeno je, gor kamenito bilo, pa je ugašeno vatra. Izgorilo mnogo, ali tako? Pa jeste, dosta je izgorelo, ali sreća nije šumu oštetilo gore. Ja. Došli vatrogasci i ugasli. Ja sam ovdje gotov noćio, pratio to. Čuvao da se još više ne bi raspadlo, jel? Je. Imaš još nešto da mi kažeš? Pa imam da ti kažem kako sam se namučio, išao sam dole, namučio se, pravio kućicu, malu, poslije jednu kućicu gdje smo živjeli. Ja i Milica i Aco. I poslije sam kasnije sam otišao u Irak i malo zaradio para, a i pre sam prizemlje napravio ovu sad kuću što imamo. Kad sam došao otud, onda sam je sagradio celu. I izradio i 68. useli u ovu kuću prizemlje. I poslije sam kasnije izradio celu kuću, napravio do krova i pokrio i poslije sam malterio, radio i eto. I tako sam ostao sa decom da živim tu, poslije mi se ćerka udala, a sin se oženio. Imaš li šta da kažeš za ovu decu danas, za ove mlade? Pa imam. Promenilo se vreme. Ide drugčije sve nego što je pre išlo. Jel na bolje ili na gore? Pa, mi računamo na gore, ali oni računaju na bolje. A ja? Ali, hvala Bogu, dobro je. Čerka mi samo nema dece. To mi je najteže. Hvala Bogu, sin imate i on je doveo iz Moldavije neku snajica, snaja. Tako je to. Živ mi bio? Pa je, hvala Bogu, daj Bože. Prvo vi meni živi i zdravi bili i zarodili se, hvala Bogu, i zarodili ste se, samo još nema novine, nije još se snajica porodila, a lepo živimo sa njima kakvi, oni su mi dobri ko lebac. S nami je kao ćerka, snajica. Evo ti Ilije! Ajde! O, desi mi runika! Evo si ti ratio. Halal ti vera, hvala milome Bogu, dosta godina živila i na mlađim ostavila. A ne treba meni više, ovo i mnogo. Ovo i mnogo, moj prijatelju i komšija moj, najpreći. Pa znaš šta je? Makar 100. Pa evo došla je. Pa došla je blizu. Pa nije blizu nego, ja ko sam u subotu uzela 99 godina. Pa eto, pa ja. Još godina dana i to. Ja. A koliko si ti komšija moj? O, ja 85 uću sad. Uzima? Ja. Pa dobar si ti, dobar. Ja. Ti da boda živio 105 godina, pa poslije kod Bog da, ja. A meni 190. Bože zdravlje, hvala je Bogu. Bože, gospode, ja sam u subotu imala sam 25 na rođendanu. 25. Samo 4 komšija, nikoga, Milunka, video je i Linka i Sveto. Nema, sve moja porodica. Pa sve moja porodica. Hajde na kafu. Hajde. Hajde, nećemo pit. Ne znam kako će Slaviša ja. Slaviša određuje. Pa,
Ako smo matorili, makar mi da se rešimo koliko toliko. Da bude Pa ponekad. dobro, nema. Sad je on, Ajde Ilija, evo te sad je ću on meni najpreći A? u kući. On i sna moja. Pa Snajica nema mala. U mene moja snajka nije sa mnom. Ona je daleko od mene, ali ne imam preče, ona je moja pa moja. Snajica, ja. Pa šta ću? Ja. Ti znaš koliko su celili, nije ni došla za godinu, dve, ali neko je Bog da život i dalje koliko je Ja, meni. ja. Ajde komšija, ajde popijemo Ajde, nešto. ako će Slaviša, ja. A? Ajmo. Ajde komšija. Ilija, evo. Ja. Ilija, evo. Ja sam ja mutko. Još muško. Pa ne može ni postati žensko kad je muško. Bog te Ilija. Ilija, otkad, koliko ima kako nije dolazio? Ja. Ovdje Ima kući tvojoj. 3 godine. Joj, 3 godine. Kako si mogao Ilija biti toliko da ne dođeš? Pa ne mogu di ziđem. A imaš ti tvoga? Pa jedino kola. Ali mogao bi di ziđem, ali smuko. Neću da se mučim. Ajde. A gdje je snajka mala? Pravi sarmu. Za slavu. Snajica mi je ko zlato i unuk. Ilija, Ko zlato. Ilija. A dobri su mi i ovi govori. Čuješ Ilija, da ti kažem, da je tražio preko bela sveta, ne bi onako da je te našao. Ono je snajica duše. Kad dođe ona, šta sam je oni me znaju, bako, desi bako. Evo me čerko, evo me snajka, ja kažem njoj. Ona me ne zove baba, ja ću nju snajka. A zoveš je ti snajka? Ja snajkica. To Ilija, Ja, ajte u kuću. Ne može drugčije. Ne može Ilija drugčije. Moja nije sa mnom, ali opet je moja snajkica. Ali dobra si, ljudski. Pa ti bolje ideš od mene. Ja mogu još Ilija. Dobro je još, da je dobro Ilija, nije dobro. Ali opet za moje godine ja sam odlična. Oj, sila. Ali idem poslije se makar soka popijemo. Soka makar. Znaš Ilija, ni dolazi na moju kuću 3 godine. Pa nisi. Dolazi Ilija, obidi naše ovo. Nije baš 3, ali ima 1-2. A? Nije baš 3, ali ima 1-2. Koga? Godine kako nisam dolazio, nikako Vankor. Pa kad god dođem, Vankor, ja sam dođem i kod tebe. Pa znam. Joj, tvoja djeca, ja se njima zahvaljujem od zemlje do nebesa. Kad god prođu udan. Oni sa devojkama, 3-4 devojke dovodio kod mene. Nije sve će ti daj, da ne pojednu. Ali kad god ide, on bako, grije mene, ljube mene. Meni ne treba Ilija ništa drugo. Ja imam sve i pojesti i popiti kod moje djece, ništa ne želim. Sve imam. Ali samo nemamo naroda. Dolaze ti Milka i... Milka i Cindak, ma kaki. Ide ja ponesem sokama kaj popijem. Možeš li pivo Ilija popiti? Neću kako pivo. A to? Otvori. Pivo. Tako. Pa baš puno. A? Pa donese baš puno. Pa valjda i treba tako. Nima niko Ilija preći od komšija. Nema. Bili smo uvek dobro. Mi nikad se nismo zavali. Ali sam sve zaposlila, nema ko, pa svi rade, sad se svi zaposlili. Pa ja. Svi se zaposlili. Čekaj još, pa ne žurite kuću. Kad doće sa više. Moramo ići. 3 sata. Moramo ići. Ajde. Idem ja u Loznicu. Idemo, hvala. Nema, hvala vam. Miro. Nije moj unuk prošao nikad da se mene ne vrati. Oni snajka, svaka njima čast. Hoćemo li ja hvala, hoćeš ti, jer nisam saskide. Ajde. Dovedi ga opet, jel da? Ajde. Dođi sine sa snajkom, poželjela sam. Poželjela sam mi nju. Doćemo. Poželjela sam. Volimo samo malo da se... Znam. Kupio sam i jabuka. Doćemo. Dole bilo. U mojoj javli imalo jabuka. U mojoj javli bilo jabuka. Dede. I dede i babe. Ajde vi ja tamo do kapije tamo, ajde Ilija. Još si baba korista dobro. Tak kaže. Joj, kad Ilija pre dođe pa kosti vam doma.
Ohohoho, sad vi ste stići. Eno Ilije poranio Još si prezore. čvrsta baba, još si čvrsta. A? Još ćeš dobrih godina od babu. Ja. Još si čvrsta. Ko ja? Ja. Kaki ja čvrsta sam, kao mrcina. Kaki? Ja, evo te. Moj Ilija, moj. Moj Ilija, moj. On zemlju pojede. Ja ustanem, upalim sve svetlo i ustanem i dodam srne, no došle jedu one jabuke, 2 srne. Crne? I ja, jedu jabuke, a on hoće da ih pojede. Ništa se ne boje, Bože, sačuva. Ništa. I oni laje, jaje, a ja vikla ne odaše. Kaj će ti snajka doći? Doćemo, pa ne znam šta ti kažem, doćemo ovih dana. Do Slave. Ja. Do Slave. Ja, pa ne znam, ajde svratit ćemo. A? Svratit ćemo. Kad je? Pa ne mogu ti tačno reći, ali ćemo doći. Pa dobro, dođi. Ja. Poželja sam i nju malo da visim. Važi. Ja. Ajde, u zdravlje. Nadam se da mi je ova priča bila zanimljiva. Tako da ostanite uz naš kanal i ispratite još ovakvih priča koje ćemo snimati u nekom narednom periodu.